Sredom je akcija dobrog davanja krvi u prostorijama Crvenog krsta Pančevo. Pre samog početka akcije bilo je sugrađana koji su došli da daju krv kako bi svojim humanim gestom pomogli onim ljudima kojima je sada najteže. Zalihe krvi su i dalje na minimumu i zato se iz ove humane ustanove nadaju da će pored redovnih akcija pomoći i one vanredne, ističe Milica Todorović, sekretarka Crvenog krsta Pančevo. I u ime dobrovoljnih davaoca krvi koji su već došli u naše prostorije, vredni ljudi požurili su da zauzmu mesto i da budu među prvim dobrovoljnim davaocima. Hvala im na tome i to je zaista jedan najhumaniji i najsvečaniji čin u toku jednog dana ili u toku tri meseca kada dobrovoljni davaoci mogu da daju krv. Pozivamo i ostale naše sugrađane i sugrađanke da dođu na akciju dobrovoljnog davanja krvi iz više razloga, zbog nestašice, hajde da ne pričamo o onome što možda nikome ne prija da čuje, da nečega nema, a krvi i dalje i produkata od krvi i dalje nema u dovoljnoj količini i u dovoljnoj meri, a drugi razlog je da budemo solidarni, bar u ovom mesecu solidarnosti, da pružimo ruku, dođemo, damo krv i negde pokušamo da pomognemo i učinimo nekome dan jednostavnijim, pristupačnijim i da tako kažem sigurnim, jer zna da će dobiti lek, da će dobiti jedinicu krvi. Bez nas taj život nečiji zaista je nemoguć i težak i kada budemo shvatili koliko je to važno u životu svih ljudi, a možda u nekom trenutku i nekoga od nas i članova naših porodica, vidjet ćemo koliko je važno, humano i dobro biti dobrovoljni davaoc krvi. U četvrtak zaposleni u sindikatu Rafinerije nafte Pančevo i Domu za decu Spomenak pomoći će da zalihe krvi budu na višem nivou, jer će učestvovati u vanrednim akcijama i dati krv.